Pozdrav, neki ste. Pozdrav, dodate Miloš iz klanova. Evo jedan zahtev koji smo imali na YouTube kanalu, znači da odredimo američki tier 9 M103. M103 je po meni jedna od boljih devetki, mislim, dosta to specifično, ima dosta dobrih devetki. Da, kao što je S75 ili ST, znači svašta ima tu nešto dobro da se nađe. Šta su glavne karakteristike ovog tanka? Opet, kao i svi američki heavy tankovi, ima odličnu kupolu. Jedini problem je ovaj weak spot gore, ovaj komandirov hatch, da. I znači, to je ono što treba malo cimati da ne ostavljate to prazno da može baš neprijatelj da razdirektno nišani tu. Osim toga, kupola je jako tvrda. Top je jako precizan, ima 258 penetracije sa standardom municijom, koliko ima sa goldom? S goldom ima nešto suludo. 340, da, znači, u suštini za ovaj tank vam gold ne treba. Znači, da se razumemo, ovo je sa najboljim topom, on ima isti top kao T110 E5 i stvarno je odličan tank. E sad, taj top košta 65.000 experience, ako se ja dobro sećam, i nije neophodan da biste istražili T110 E5, ali ako istražite T110 E5, dobijate i njega. Tako da, ima ljudi koji završavaju stock top, odnosno top ispod ovog, nije toliko loš, ali iskreno da budem, ovaj tank je zaista pravi tek kad stavite ovaj top na njega. I top je vrlo precizan, tako da može da se snajpuje iz daljine, što je dobra stvar. Sam trup nije mnogo tvrd, ali nije ni baš ni skroz mekan. U donju ploču može da prođe svašta nešto, ali je dosta zakošeno, tako da može i da dinguje poprilično. Tako da, onako, varljive je prirode, sa strane i od pozadi, koja svašta može da buši. Znači, tako da na taj oklop ne računajte, nema šanse kao E75 da se kosite ili tako neke varijante, to prosto nije za ovaj tank. Ali, ili ST1 koji je isto super za te stvari. Ali, sa druge strane, solidno je mobilan, onako, ide. Meni, ono što je nevjerovatno, jeste da ovaj tank izgleda vrlo čudno ovako, po ovako izdužena i ludački, a tank je zapravo bio u službi američke vojske u Koreji. Znači, zaista je korišćen u posle Drugog svjetskog rata, i meni je čudno da je neko uopšte napravio ovako nešto, ja sam mislio da je ovo onako više kao neka šala, ali očigledno je ta kupola imala nekog smisla. I to da znate, svi američki tankovi koji se zovu na M, imaju oznaku M, su zaista bili u službi vojske, tako da je recimo i onaj M6 smešni isto bio i tako dalje. Šta ovo ja bi se... Ovo je baš neki genik, dobro. Neko te spotovao, pazi. Išto je neko sretio nešto. Da, pazi, samo tamo probijaju, da. Preko mosta su prešli i probijaju. Ali ono što je dobro jeste što nema artiljeriju. Osjeti li ovaj tank na artiljeriju? Mislim, kao i svaki heavy tank, ne može baš da se sakrije nigde. I nije dovoljno brz da bi mogao da se tako brzo pomer... Ovamo imamo dobru ekipu koja je prešla most. To su neki heavy tankovi, evo ga super perishing, ali možda se snajpuje sam, a možda se trebaš malo da srčkaš. Dobro, nisu ovi strašni, ovi su sedmice i osmice, nema čudne devetke, ali sad će prođu tamo. Skill ovih 420, znači to možda nije tako puno za tier 10 tank kao što je T110 D5, ali u ovoj borbi sa ovim osmicama i devetkama, ovaj Ruud će baš imati problem da nas probije spreda. Ja bi na njegovom mestu pokušao da zaobiđem se tamo, ali on izgleda da odlučio se da beži, možda to baš isto neće mnogo. Naš tim je sad poginuo. 2-7 je. 5-4-4-4. Ima je sreće više nego pameti. Otečko je ovo mako vidio. Dobro, ali pazi, sad je ovde okej varijanta zato što nema artiljerije, sad ti treba samo da decapuješ. Pa dobro, ali ima ih dosta i pritom su svi prilično mekani, ne gledam niko da je ono nešto, nije recimo ST1, mada ja mislim da dolazi da u... Nezgodno.
mislim da probaš njega da zabodeš, jer on je vjerojatno sakupio dosta kepu palina. Ah, neće šutiti dio. Uuu, ništa, sjezi vodu. Da, dobro, ovo je baš nezgodno zato što smo svi bukvalno sajbjači cepli. A, evo, opet nisam se ništa. Ma kada toh me dingu je ovo? Da, da, a, pa nema isti još jer si ovaj taj hit. A, pa nešto. Šteta. Ali, da, ovo je bila baš nezgodna situacija zato što su svi naši sajbjači izginuli. Baš. Mislim, kako baš toliko. Ali... Dobro, mislim, u svakom slučaju činjenica da ovaj tank može, i može dosta, evo, da se vrati da bar neko od naših bio tu, da nisu svi poginuli odmah, to bi imao neku smisla, da, opredali smo po iskustvu i 2500 damage-a, nije tako loše, u suštini samo ovaj Object 704 ima više od nas. Imamo 2000 blokirane. I 2000 blokirane u jako kratkoj partiji u suštini. Da. Znači, tako da može svašta da dinguje, mobilan je i ima super top. Nema ništa po čemu se pretrano ističe, ali onako, sve ukupno gledano, jako simpatičan tank. Okej, to je to. Ako vam se svidao video, like na Facebook stranici, subscribe na YouTube, pa se gledamo. Pozdrav.